Svaki dan dok ulicom šetaš ti, bilo kog sretneš li, ima svoj pogled na svet. A ja kažem hej, kako divan bi bio dan, a radi igra kao san, da svi se slažemo. Začuj srce svoje, ritam tih udara, ritam što ih ova sad ulica stvara. Ti otvori oči i načulji uši, okupimo se bolje, nek sve se puši. Poruka je prosta i stiže iz srca pravo. Veruj u sebe, od sebe kreni, pa sve neka puca i kažem hej, hej, kako divan bi bio dan, a radi igra kao san, da svi se slažemo. Hej, kako divan bi bio dan, hej, kako divan bi bio dan, hej! Hej! Kada Dina nešto stvarno želi, niko ne zna na što je se spremna da to i dobije. La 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 la. Idem do bakine kuće da je odnesem ovu divnu korpicu. O, gle, već sam stigla. To je bilo brzo. Zdravo, bako. Kako su ti velike uši? Da te bolje čujem, draga moja. Kako velike oči imaš i velike naočare na licu. Da te bolje vidim, draga moja. I kako velike zube imaš! Da te bolje pojedem, draga moja! Neka me neko spasi! Neko kao šumar! Rekoh šumar! Arture, na tebe je red! Zdravo, ja sam drvoseča. O čemu se ovde radi? I to je to! Uživi se malo! I zašto držiš reket? Nisi teniser, ti sečeš drva. Neću da nosim pravu sekiru. Zašto nisi napravio lažnu? Ti ne želiš da dobijem ovu ulogu, jel da? A? Šta? Nisam to rekao. Sve što sam ikada želela je da glumim Crvenkapu u predškolskoj predstavi, a ti ćeš mi to upropastiti. Moj rođeni brat. Ne, ne želim. Onda napravi lažnu sekiru i vežbaćemo ovu scenu dok ne ispadne kako treba. Dobro, dobro. Vidite na šta mislim. Dina u središtu pažnje. Timi, ti ćeš igrati velikog zlog vuka. Čestitam, Timi. Radujem se što ćemo raditi zajedno. Tomi, ti ćeš glumiti baku. Budi dobra i donesi mi kolačić. A Crvenkapu će igrati Emily. Hvala, hvala. Ako svi budemo radili zajedno, ovo će biti jedna od najboljih predstava. Ti nisi Crvenkapa, Dina. Nisam? Ne, Emily je. Ti si drvo broj dva. Drvo broj dva? Nisam čak ni drvo broj jedan. Amanda glumi drvo broj jedan. Ali... To je veoma važna uloga, Dina. Ti praviš tajanstveno okruženje dok Crvenkapa prolazi kroz mračnu šumu. Sada molim te, sedi. Ja sam Crvenkapa! Ne mogu da verujem! Ne mogu ni ja. Dušo, jesi li me čula? Baka je pitala da li imaš osmice. Ne, nemam osmice. Znate šta još nemam? Ulogu Crvenkape u školskoj predstavi. Uloga drveta nije toliko loša. Možda bi moglo biti zabavno. Zabavno? Da li ti ovo izgleda zabavno? To nije u redu. Vežbala sam satima i satima. Htela sam ovu ulogu od kako sam imala 3,5 godine. Možda bi mogla biti Emilina zamena. Šta je to? To je glumac koji zna ceo tekst glavnog glumca i uskače umjesto njega ako se ovaj razboli. Znači i dalje imam priliku? Pa, mala je verovatno. U redu, ali... ubedili ste me. Moram da idem. Ali koja je verovatnoća da će Emily da se razboli? Nikada se ne zna. Bila je prilično znojava nakon ledene šuge juče. U pravu si. Koga zavaravam? Ona je zdrava kao dren. Možda postoji neki drugi razlog za njen izostanak. Šta ako bismo iskopali šanac oko njene kuće? U redu! Puni ga!
više bi toga moglo da pođe naopako. A i gde da nabavimo aligatore? Šta ako bi postojalo nešto što bi Emily htela da radi u isto vreme kad je predstava? To bi moglo da uspe. Pripremi se da te pojedem, bako. Ama nemoj. Da te vidim, Vučko. Dečaci, smirite se. Emily, pogodi ko nastupa u našem gradu u petak. Mačka Tartika. Mačka Tartika! Mačići koji igraju na ledu. Od uvek sam htela da ih vidim. Znam, nastupaju u petak popodne. Ali tada nastupam u predstavi. Ne brini, ja ću te zameniti. Idi i zabavi se. U stvari, radije bih nastupala u predstavi. Kako je mračna i strašna ova šuma. To su mačići koji stepuju na ledu. Dina, ti nemaš repliku sada. Samo duvaj kao kada vetar šušti kroz lišće, može? Neće da ide na mačka Tartiku, neće da jaše ponija, nije htjela ni u Pariz da ide. Ponudila si joj put u Pariz? Nisam mislila na Pariz u Francuskoj, već na pekaru u Pariz u tržnom centru. Ako ne postoji ništa što bih htjela, možda postoji nešto što ne bih htjela. Emily! Blaga! Zašto nosiš tu masku? Zapravo, napravila sam je za tebe, u slučaju da zabrljaš sa tekstom. Pa, ako bi pogrešila sa tekstom pred svima, bilo bi ti veoma ponižavajuće i možda bih htjela da se sakriješ. Pa, za svaki slučaj. Jer je bolesna i... Nastavnice, Dina ponavlja sve što kažem. Šta? Samo vežbam. Šta ako se Emily razboli? Biće je potrebna zamena. Ali svi znaju da bih ja bila odlična crvenkapa. I sama si to rekla. Znam da je tako, ali sada je red na Emily. Zamisli da si ti dobila nešto što Emily jako želi, ali ti ona ne dozvoljava da u tome uživaš. Da li bi to bilo pošteno? Ne, pretpostavljam da sam bila zlobna. Nije ona kriva što je dobila ulogu. Izvinit ću se Emily odmah sutra ujutru. Imam obaveštenje, dečaci i devojčice. Emily je izgubila glas. Nije ga izgubila. Ti si ga ukrala, zar ne? Ne, nisam. Kunem se. Emily boli grlo, Timmy. Doći će na predstavu o kojoj bude bolje. Ali ne može da igra crvenkapu. Pa, Dina, izgleda da ćeš na kraju ipak ti igrati crvenkapu. Počnimo sa probom. Ovdje je tako mračno. Nadam se da idem u dobrom pravcu. Nemoj da zabrljaš. Šta je to bilo? Zdravo, Dina. O, Emily, uplašila si me. U stvari, dalje me plašiš. Odakle ti te uši? Ove, to je da bolje čujem tvoj tekst. Bićeš tako dobra crvenka, pa? Hajde, svi te čekaju. Reci nešto! Pa, hajde, reci nešto! Počni! Ne mogu da se setim teksta! Psst! Pogledaj u korpu! O, bako! Kako su ti velike! Uši, uši! Prvo oči, onda uši! Čekaj, ne ide tako. Srećna.
nema. Vidite ovu šumu? Tako je... Mračna. Mračna i bodljikava. Zdravo, bako. Na putu sam do Vukove kuće. Mislim... Imamo malih tehničkih poteškoća. Molim za malo strpljenja. Je li gotovo? Ne, ali pomoći ću ti. Hajde, samo ponavljaj šta ti kažem. Bila jednom jedna devojčica koja se zvala Crvenkapa. Bila jednom jedna devojčica koja se zvala Crvenkapa. I pošla je u bakinu kuću da je odnese malo kolača. I pošla je u bakinu kuću da je odnese malo kolača. I tako je Crvenkapa živjela srećno do kraja života sa bakom i čarobnim igrajućim drvetom. Bila si odlična! Hvala, ali sljedećeg puta ću igrati drvo broj 2. Mnogo je lakša uloga.